Ili snima? 20, je. Dobro, 17, 18, ja krenim ovdje 2, 20. Ovo su nije široki. Jer kreješ... Evo, Krešo, Lea si se pripadate u snimi. O, da nas nemaju šanse. Barem do sada. Ništa još nije gotovo. Vidi sad, vidiš. Još ništa nije gotovo. A što nije? Ništa nije gotovo. Neću se ja više onoliko široko otvarati. Nije kao onako. Ne, ide na puna smo slijeti. Sad nova ide. Trebali smo i davno izaći. Sad imamo za to, vidimo da je tamo. Ovo je samo za Bibinje. Dobra, uzeo si ga, ne boj se. Krešo, tuka. Dobre, ovdje nađi u jednu. Lagano, na njih slobodno igraj. Odlična za nas. Dobra je, samo što nema snage. Evo zajebana. Bravo, Željko. Bravo. O. Neka. A slušaj, na moju igrati